To što vi pokušavate da kažete šta ova vlast treba da radi, gospodine Stankoviću, ja vas podsjećam da smo mi svi zajedno izašli na izbore. Mi smo sa svojim programom, Srpska napredna stranka je imala program šta smo ponudili našim sugrađanima. Na osnovu tog programa dobili smo nikada u istoriji grada veću podršku građana Šapca. Preko 30.000 ljudi je glasalo za to što smo mi nudili kao program. Pa, gospodine Stankoviću, nećemo mi sprovoditi to što ste vi obećavali, nego ono što smo mi obećavali. Meni je bitno da kada završimo ovaj 4-godišnji mandat, striktno svaku stavku koju smo obećali našim sugrađanima da bude ispunjena. A pored ostalog, bit će ispunjene i neke stavke koje ste vi obećavali, a koje ćemo mi, zato što su interes sugrađana, uraditi kao lokalna vlast. Kada pričamo o nekim stvarima koje su rađene u prethodnom periodu,